za sve čitaoce Alo, veliki pozdrav od vaše Branke Batrous, što se skida skroz do kraja. Pozdrav za naše drugare, vidimo se brzo i svi glasajte za mene. Veliki pozdrav za čitaoce Alo novina od Anđele i glasajte za mene. Evo me, evo. Jedan veliki srdečan pozdrav za Halo novine. Šta mogu da obećam, sve onako kako me znate, to ćete i gledati i videti. Lijep pozdrav za čitaoce Aloa, jel kako? Princezo. Alo novina, jel? Čitaocima Alo novina. Pozdravljam čitaoce Alo novina. Obećavam šou i igru bez granica. Vaša Smilja. Čitaoce Alo, obećavam dobar provod i seks Marko Zed. Za Alo novine, ja sam Jackson i unutra će bude haos, brate, ulazim sa Vojketom i Palketom iz Jansa. Pozdrav za sve ljude koji slušaju Kurtoaziju i Jans, znači slušajte i dalje i gledajte mene i bit će do jaja, ono, sprdnje, brate, seks i alkohol. Pozdrav za gledalce Alo. Pozdrav gledalce Alo, čitajte nas, mi ćemo da se svađamo, da psujemo, da vrijeđamo, da činimo sve da vi budete zadovoljni. Alo, samo za Alo.